A znaš ti ovaj onaj obrade, kako su ono zvala, Kruna od Matića? Znam. Je li živa? A jok, čiče, nije. Kak je živa? A udade li se? Jok. Dolazi li prosci, ona ni da čuje. Celo selo je zvalo Kruna Milanova. Stalno ti na grob dolazi. Pokani se, Kruno. Prazan je. Ona kuka. Lipe grobljanske plaču. Džaba je, Kruno, prazan je grob. To je samo običaj da se prazni grobovi pravu. Ne čujete, Milan? Čuje. Ne čuje. Čuje. Posle prosci prestali da dolazu. Tako. Slave mi. Otkud ti to znaš? Nisi onda ni bio rođen. Pričala majka. Kako, mene nikada ne ispriča. Pričala ona to i tebi, a ti nisi umrla to da čuješ. I kad je umrla? Dva je s neke. Od tuge. Sa njenom sam sliku poginao. Ispala mi u Savu. Šta bi danas dao za tu sliku, Bože blagi? A kako si poginao? Naša nas granata. Ti reku panton. Udavio sam se kipil. Potonuo sam kod imam bukagije na nogama. Vuče ranac, vuče puška, vuču opanci, vuču bombe. Nije dama, nisam izronio. Mene, mene ima. Vođen sam kine stali. Pričali mi ljudi posle. Svoje se smrti niki ne seća. A kad čič? 6. septembar 14. Kad smo i zgovnali na Ceru, saveznici hoću da se Sava forsira, da se smanji pretisak na njihov front. Stepan i da čuje. Saveznici opet da se prelazi Sava. I mi pođemo. Dočekali nas kina strelište. Dimočka divizija, niki ne zna da pliva, pola nas se podavilo ki vrapčići. Opizdi haubicu, Savu napravi talas, prevrne ponton i jedan više ne izran. Kid Ramlije. Otkud ti je u Timočku diviziju? Kad je Švab udario, svi se odozovu na mobilizaciju, a mene vratu. E mlad, e mđak. A ja pobegnem u Zaječa, slažem imi godine i... I primu te. Pa ti si... Po tuđe ime pogino. Kad je otačbino u pitanje, zar je važno pod koje si ime gine? Stanimir ili Stanislav, Milan ili Dragan, sve jedno. A sudbina te nađe pod koje god ime da se skloniš. Evak i da suđen u Srem da ginemo. Nemoj sliče, šta ćeš? Od sudbinu se ne bega. Ćut, još smo dobro i prošli. Tu ču Česi, tu ču Mađari, povatali koordinate kina večbu, sunce ti jebem. Kina strelište.